Pre svega, drago mi je da smo se okupili u ovom broju, da govorimo o ovako važnoj temi, prioritetnoj temi kao što je bezbednost dece. I kao što i sam naziv ove konferencije glasi, ključna reč u ovakvoj diskusiji je upravo odgovornost. Odgovornost koja stoji pred svima nama, odraslim osobama i koja svakoga dana mora da podseća na činjenicu da su roditelji i drugi odrasli uzor, odnosno upravo oni koji će svojim primjerom na pravi način vaspitavati i obrazovati decu, učiti ih empatiji i istinskim, moralnim i drugim životnim vrednostima i tako ih izvesti na pravi put. Odrasli su uvek odgovorni, jer upravo od njih mlađi naraštaji moraju da uče i da se ugledaju. Kao ministar unutrašnjih poslova, mogu da kažem da Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije tema bezbednosti dece i učenika u školama apsolutno predstavlja prioritetan i veoma važan zadatak i da ovo ministarstvo čini sve što je u njegove moći da unapredi bezbednost i sačuva sigurnost naših najmlađih naraštaja. Ali uz to od velike važnosti je činjenica da dete ume da prepozna sam čin nasilja i da zna na koji način može da ga prijavi i kako da se zaštiti od njega, kao i od svih konflikata u kojima se može naći. I upravo u tim nemilim situacijama veliki saveznik ugroženoj deci je baš policija. I deca to moraju da znaju. Da je policija uvek tu za njih, da ih sasluša i razume i naravno spreči da im se bilo šta ružno desi, odnosno bilo koji vid nasilja i diskriminacije. Policija je tu i da svojim redovnim, ali i operativnim radom predano radi na suzbijanju seksualnog zlostavljanja dece, i da prevencijom predupredi sve te strašne događaje koji se mogu desiti, kao i da vodi računa o bezbednosti dece dok koriste savremene tehnologije i internet. U takvim situacijama ono što roditelji moraju da znaju, to je da treba odmah da prijave svaku sumnjivu aktivnost koja ugrožava bezbednost njihove dece. Jer upravo njihova brza reakcija i sama prijava mogu da spreče sve predatore da učine dalju štetu i tako ih ujedno brže dovedu pred policiju i lice pravde. U vezi sa ovako bitnom temom dodao bih da je Ministarstvo unutrašnjih poslova pre mjesec dana nastavilo saradnju sa Ministarstvom prosvete i misijom OEBS-a u Srbiji, kada je reč o jednom veoma važnom projektu Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo, a koji se sprovodi u svim srpskim školama. U tom smislu policija će nastaviti da kroz edukativne i informativne radionice podiže svest kod učenika o tome kakve sve mogu biti posljedice koje izaziva nasilje i koji su to načini podrške ukoliko bi eventualno došlo do njega. Uz to, ne zaboravimo da je svakoga dana u Srbiji oko 2400 policajaca posvećeno bezbednosti u školama. Također, podsjetio bih i na značaj uspostavljanja sistema Pronađime, za koji smo se gospodin Jurić i ja složili da je izuzetno važno za što brži i efikasniji pronalazak nestale dece, a u narednom periodu bi trebalo raditi i na njegovom daljem unapređenju. I na tom planu Ministarstvo unutrašnjih poslova nastaveće intenzivnu saradnju sa Centrom za nestalu i zlostavljanu decu. Ovom prilikom istakao bih još jednu činjenicu, a to je da su ovakve konferencije na kojima razmenjujemo znanja i iskustva i sučeljavamo naša mišljenja od ogromnog značaja radi dostizanja našeg zajedničkog cilja, a to je da svako dete u Srbiji bude sigurno i bezbedno, ma gde se nalazilo. Moram da vam kažem na kraju kao čovjek koji je treći put već na čelu Ministarstva unutrašnjih poslova u ovom periodu kad više i nisam tako mlad, da su brojna iskustva, nažalost i teška iskustva kroz koje smo prolazili. I da iz svakog događaja bi bilo veoma svrsishodno i korisno da se izvuku određene pouke. Da se što bolje organizujemo kako bismo odgovorili osnovnom zahtevu, a to je da spasimo živote dece. Jedna od stvari je naravno obrazovni proces, vaspitno delovanje.
uticanje na svest ljudi. Nažalost, to nije uvek dovoljno. I to možete da vidite u svakom segmentu ljudskog života. Od nasilja u školama, na ulici, u porodici, pa do saobraćaja, u kojem takođe strada, prošle godine mislim da je stradalo osmoro ili devetoro dece. Potrebne su i promene zakona i uvođenje što oštrijih sankcija. Ali je potrebna i mnogo bolja organizacija svih institucija koje se bave vladavinom zakona i nevladenih organizacija, medija i svih drugih koji mogu u svemu tome da pomognu. I zato ja želim se zahvalim Igoru Juriću na, nažalost, koji je imao i svoja teška iskustva u životu, ali što je svoj život posvetio nekad ne lakom traženju zajedničkog jezika sa svim tim organizacijama koje se bave sprovođenjem zakona. A to znači da i u tehnološkom smislu pratimo nove projekte i nove ideje koje se pojavljaju u svetu. Za to su nam potrebne i saradnje partnerskih službi. Mislim na policije širom sveta. Ovde vidim iz ambasadora Hila i predstavnike FBI-a, pa onda hoću da vam kažem da zajedno sa njima takođe na tome radimo. Ovaj sistem Pronađi me je samo jedan od sistema koji mi moramo da uvedemo u našu zemlju. To je, između ostalog, i sistem 112 koji je na jednom sličnom postavci, na sličnoj postavci zasnovana, to je da se u svakom momentu može locirati mesto odakle je upućen poziv za pomoć. Zato se zahvaljujem svima vama na uopšte predanosti da se bavite ovim poslom, da pomažete i da podižete svest o tome. Uspeh će se ovde meriti svakim spašenim dečijim životom, a to je nešto za što se vredi boriti. Ja još jednom želim svima da zahvalim, da kažem da će Ministarstvo unutrašnjih poslova i policija biti u prvom redu te borbe i da nas pozovete, uputite, kažete nam šta treba da pomognemo, da radimo zajedno i siguran sam da ćemo imati i bolje rezultate, mnogo bolje rezultate nego u prethodnom periodu.